Brate, znači ono ćevapi izgledaju odlično, još samo da je malo majoneza. Ma, ajde, molim te, kakav majonez uz ćevape, si lud. Ćevap se jede samo sa somunom i sa lukom. To je osnova svakog dobrog ćevapa. To je osnova svake tradicionalne roštiljnice. Dobro, de, brate, ko da se pričešćemo u crkvi, a ne jedem ćevape. Pa to ti je isto. Jel imamo sve što nam treba? Pa znači ovako imamo, brate, znači stoljnjak, znači hrana, znači narodnjaci, fali samo rađa, brate. Evo! Tražili ste piće, doneo sam dve haubice da vas raznese. Šta je, bro? Napravili smo jednu inspirišuću atmosferu. Za kafansku tuču? Ne, brate, nego za kafanski hit. Čekaj, mi još nismo odustali od te budovaštine. Ajde, molim te, to nam je jedina nada. Da, zato smo mi ovako sve lepo i rekonstruisali smo kafansku atmosferu, zato što je Cvrle u kafanskoj atmosferi pravio svoje najveće hitove. Pa dobro što je niste rekonstruisali u pravoj kafani, nego mi ovde ukenjavate studio, a? Ajde, molim te, tamo sa ljačine. Da, brate, znači ono Šabani smaraju ovo. E pa hvala vam što znam da sad ovde nema seljačina i Šabana. Hvala vam što ste me oslobodili te sumnje. Pretpostavljam da vam i ovo treba za rekonstrukciju. A naravno, naravno. Zato što je pokojni Cvrle, to je opšte poznata činjenica, dok je pravio sve svoje hitove, on se prebijao od alkohola. Brate, ali nije pokojni, samo je nestao. Dobro, ja se izvinjavam. Dakle, pokojni Cvrle, koji nije pokojni, nego je samo nestao, on je, dok je pravio svoje najveće hitove, on se prebijao od alkohola. Si zadovoljan sada? Ja jesam. Dobro. Vi ste na odličnom putu da se pridružite gore Cvrle, to je, znaš? Ja neću se prebijam, vi se prebijete kako hoćete. A pa ne može, brate, to tako. Znači, ovo je Cvrle pio, brate, samo rakiju ropac iz Bajine Bašte. Gde ti nađem sad ropac iz Bajine Bašte, a? Bajinoj Bašti. Dobro, si ti nekad probao ovu mučenicu Mrgijevu? Jesi probao ovaj lek? Evo, nisam, brate. Uzmi gutljaj, a pazi, samo gutljaj. Uzmi, pa vidiš kako ćeš da ropćiš. Ajde. Koliko imaš ti još ovoga u šteku, majke? Koliko hoćeš. A gledaj, dobit ću još, jer mi nije platio sve za ovo uzralo pevajući. Nemoj da zazara. Da? Brate, ovo će te ubije, brate. Ovo je, bre, otrov, majke. Nemaš ti, bre, pojma, bre, ti ne znaš kako se to zaista radi. Rakije se pije na jedan poseban način. Dakle, napraviš prvo usta fino. Ček, to se zove takozvana fioka. Čuti, bre. Polako, polako. Čuti. Vidiš? Odlična, odlična. Da? Silvana, kakvo iznenađenje, pa baš se dugo nismo čuli, čitava dva sata. Aha, da, da. Zanimljivo. Baš, baš interesantno. Evo, evo, čekajte. Silvana kaže da se podhitno pojavite u njenoj teretani. Može, možete, kako teretana? Brate, ulica je moja teretana. Silvana, oni su, nažalost, zauzeti, sada ne mogu da... Dobro, evo, prenosim. Silvana kaže da bi bilo dobro da se pojavite u teretani za vaše dobro. Ma, ajde, bre, devojke su moje teretane. O, brate, ja nemam vremena, brate, majke mi moje. Znači, zelena grana, pišem knjigu, ne, tebra, nema vremena, brate. Silvana, oni baš, baš, baš ne mogu, imaju nešto i... Dobro, nemojte vi sad to tako srcu oduzimate... Ako vam nešto znači, ja ću da se pojavim u teretani. Znam da meni ne treba. Dobro, evo, prenosim. Najbali ste. A izvini, zbog radi čega? Evo, citiram Silvanu. Poželjeće drumovi Turaka, ali Turaka nigde biti neće. Čime li se radi ova žena, brate? Ma nemojte da brinjete, bre, ono seče vena za mnom. Šta mi? Sad ću ja to da sredim. I malo sad drma klimaks, razumeš? Čim mi ovo završimo, bacit ću ja ikru na nju, bit će ona super. To. Ne brinem se ja ništa, ja se više brinem za vas zbog nečeg što će se tek desiti. Dobro, nema veze. Nego da čujem, imamo neke ideje? O, da, da. Pa znači, evo, mladi gospodin. Mi smo malo razmišljali, a moj predlog je ovako da naša pesma, znači, počne ono uzvikom, razumeš, ono oj kafanu iz kraja, ti si mi do jaja. Dobro, posle počinje harmonika, ono. Vaj petebra, vaj petebra, aaa! Ljuljaju me talasi,
vidim dave se alasija, ja te volim, ja te volim, ja te volim, ja te volim. Pevaj, brate! Sad ćete da čujete nešto. Sad ćete da čujete nešto što sam ja smislio. Pazi. Slušaj, kaže ovako. Ja ne pijem da te prebolim, pijem da preživim jer me više ne volim. Razvaljuješ te, brate. Jebote, to može. Odlično, brate. Ubija, bre. Ubija, iskiduje, maj, s tim što je to Haris iz 90-ih. Pa vidim ja nešto mi poznata, bre, ukro mi pesma. Čekaj, šta mislite ono u fazonu, brate? Dajte vina ocu mom. Samo što nije dajte vina ocu mom, nego dajte vina hoću lom, debilu. Dobro. Debile, bre, vi toliko hoćete da ličite na Curelita da ste počeli da ličite na Harisa. Šta je s vama? Pa daj, predloži nešto, Pametnjaković, ajde. Ja nemam pojma, bre, s narodnjacima, šta da predlim? Ne znam, nećeš biti prvi metalac koji je pevao narodnjake. To su govna, izrodi, prodali se. Pa ajde, brate, prodaj si tipo da napravimo dobru pesmu. Na šta bi on mogao da napravi, bre? Nek napravi, bre, napravi neki miks, bre. No, lobanja, lobanja, sanj vas bude. Leševi su svuda, sećaju me na te, okolo su creva, trule koske, a brate. Eto nas. Brate, super zvuči, pa jete kad se opusti. Pa meni nije nešto, sam ti kažem. Idu. Ej, take it easy, kak saka, what the fuck are doing? Pa čuti. What the fuck are doing? Čuti. Put your fucking, čuti. Put your fucking hands off me, you motherfucker. Aj, motherfucker. Pušajte me, ljudi, devojke, molim vas. Kanarinac, ustrijelit ću te, ne cvrkući. Dobro večer, Tezgaroš. Ju, fajta, uletala sekta u studio, bog te tvoj. Šabane, ja bi na tvome mjestu čuto dok lobanja priča, isčuo. Ujevo te, prizvali smo lobanju, brate. Prizvali ste vi vrlinu pakla, šabančino. Dobro, Vukašine, već sam ti rekao tek sledeće nedelje da dođeš. Šta tražiš ovdje, a? Nisam ja za tebe, Vukašin. Nego? Gospodin Vukčević! Ne seri mališ. Pardon, gospodin Nikčević. Ne seri, a šta je? Lobanja sam bio, lobanja će i ostati. I'm gonna eat you for breakfast, you cocksucker. Penarinac, čuti. Čuti! Neću. Došao sam ovdje da vidim šta je sa našim plaćenim terminima koje već tri nedelje odlažeš bahato i bezobrazno. Dobra, aj smiri se. Prvo uopšte ne odlažem bahato i bezobrazno, nego sređujem studio. Vi kako je sad sladak, vi kako sam ga sredio. Drugo, bre, radim čoveče, imam posla. Vidim, radiš, piješ i praviš narodnjake, jeli? Ko su ti ovi anđeli pakla, bog te tvoj? Kolege iz Madostivne. Nismo mi više nikakve nikad kolege, čuo, izdajniče. Mi smo osmrtnice, crvi estradne. Iz Kosjerića. Čekaj, bre, zar niste ja Hači i pakla iz Podgorice? Ne, to smo bili dok si ti bio glavni gitarista paklene kanđe, ali to su davno prošla vremena. Čekaj, neko pobio je Hače, znači i ostale osmrtnice, razumeš? Čuti, budalo. Ako progovoriš još jedno tebe, će ostati samo osmrtnica. Promijenili smo sastav, kao što vidiš. A takvi izdajnici kao što si ti, što su govorili da je metal mrtav, vas će stići olovna ruka pravde, ali zato je Mališa porastao, dovatio se basa. E, bravo, lepo. A Ždaju smo našli preko interneta i sad smo se preselili kod njega u Kosjerić, radimo na novom projektu. Reka krvi u tragu bez kraja, težina i progresiva, pesme od po 10 minuta, imamo 12 pesama. Bravo. Znači, iz Podgorice, pravac Kosjerić, kakav napredak lobanja. Nemo da ih zajebaš, bre, pobiće nas ko fazane ovde. Ozbiljno. Prestanite da se zajebavate s nama. Ozbiljni smo. Smrtno smo ozbiljni. Misliš te, bro, ono, osmrtno ste ozbiljni. Ti da ćutiš, bre. Izvinite, molim vas, zbog njega čikaš, Dajo. Nije lepo kad se čovek smeje tuđoj nesreći. Primetio sam da imate jako lep lanac. To je ručni rad, divan motiv. Jeste to sam kovo, s ogromnim čekićom. A šta ti misliš da ti ja otvorim jedan prozor na toj lobanji, a? Šabane, lobanju, da ga smoždim. Fajto, hoćeš ti da išćeraš ove pavijane ili da ih ja čeram sa silom? Lobanja, taj ton ucenjivački uopšte ne volim. Znači, ako ćeš da promeniš ton, možemo da pričamo. Dobro, onda.
Mališa, a Ždajo, ajmo. Čekaj, ženu, Vukašine, stani, druže, brate, polako. Pa najlakše je svađom sve rešiti, daj da se smirimo. Vidi ovde, imam klopicu, mezence, ajde polako, polako. Pa da me izdaš ko što si svaki put do sad, jel? Čekaj sad! Čekaj, bre, stvarno, šta ti? Šta da čeka, što da čeka? Šta ti misliš da sam ti ja ovca za šišanje ko vi tvoji splavari ovdje, jeli? Ja sam tebi ponudio posao, ponudio sam da radimo, da uživamo, da nešto zaradiš, ali ti si tu šansu prokockao kao na karte, brate moj. Nemoj da plaćaš, šta si? Idemo na plambe! Ajde! E, stani, čekaj, stani, blajkani! Ma, čekajte, ajde, ajde. Vukašine, pušte me, Vukašine, nemoj da ti... Ljudi, zvaćemo policiju. Zvaćemo Silvanu. Slušaj, odavde je Goran Ćirković fajta, neće živ izaći. Dok se ne snimi naša težina i progresiva, reka krvi u tragu beskraja. To da smo jasni. Da lovim! Ne, samo to ne! Samo evo, pristajem na sve! Zlo je vrijeme odlo načeralo! Čekaj, makite cipele! Čekajte, ljudi, ostado ja! Ljudi! Ureću na ovom frižideru, bre! Ja ne znam. Da su u čudovište ispali divni momci. Ma, da su Ofrka i Munja, ja bih njih davno eliminisao, razumeš? Da. A njih je trojica, bre. Znaš ti koliko su to bilmezi, bre, glavonje, bre, mrge jedne ogromne, još ih je trojica. Da. Čekaj, ste sigurni da možda Fajta nije poslao neke svoje drugare malo da vas preplaši? Joj, bre, imenice, ti ne znaš, oni imaju, bre, kose, razumeš? I potpuno su agresivni, hoće da sruše studio. Joj, da. Pa da. To nije dobro. Nije, ne dobro. Sad ću ja opet da ga zovem. Ajde, zovi ga. Zovi ga. Možda se javi čovjek, možda kaže nešto, razumno. Opet je nedostupno. Joj, možda su ga ubili! Ma nisu ga ubili, bre. Ma ajde, molim te, pusti, nemoj ti njega da slušaš, bre. Oni su njega tamo zarobili, valjda da on njima snimi album, neki njihov nešto reka, krvi u beskraju, ne znam čega, neka boleština, ne mogu ti objasniti šta je to. Čekaj, pa ste vi zvali policiju? Jesmo. I? I misle da ih zajebavamo. Što? Pa zvali tri puta, ovaj prvi put samo plako, ništa nije rekao, drugi put je rekao znači bedak, a treći put je zvao policiju da ih zamoli da ne kažu beci da je on bio pijen. Ma jebi ga šta. Pa što ti nisi zvao policiju? Ma dajde, molim te, ja ne pričam s nepoznatim ljudima preko telefona. Svaki put kad sam pričao tako, ispostavilo se da je taj nepoznati čovjek Branislava. Da. Vas dvojica, bre, stvarno niste normalni, sad ću ja Silvanu da okrenem. Ajde, da, Silvana, Ivanica ovde. Oteli su nam Fajtu. Pa ne znam, neki zli ljudi sa kosama dugim, neki metalci. Kuku. Eno, drže ga zatočenog u studiju. Kaži da su to neki crnogorci, možda ih zna, jedan se zove Aždaha. Ma jes, baš ona prati metal scenu po Podgorici. Da, Silvana. Ma znam, ali situacija je sad stvarno ozbiljna. Ne, oni su počeli da razbijaju sad tamo po studiju. Jo, ja tako sam volao taj studio. Nemo da cmizdriš. Dobro, preneću im. Važi, hvala. Šta kaže? Da neće prstom mrdnut dok ne pomaknete te dvije lijene guzice i ne pošetite tu teretanu koju ona napravila. I ako nastave da rasturaju, da ćete ju svaki šraf platiti, boga mi. Pa, brate, znači, reci onda smo mi ono kao trenirali ono kao, razumiješ? Ono kao i ona je postavila tamo nadzorne kamere i da zna da nijeste bili, no da lažete ka psi, no ko paščad. Tuje. Ma ona, bre, znaš što ona radi, bre, ti znaš ti što ona radi? Ona mene gleda kroz nadzorne kamere kako ja treniram, razumiješ? Ona obožava da gleda moje oznojano, golo telo, razumiješ? I da gužva vevericu, ona matora, bre, prvrznjaku. Tuje. Što? A vi ne znate kad se ja skinem? Ja najviše volim da se skinem go i da trčim na onoj traki, znaš? Da. I onda ona mene gleda, znaš, gleda mi moje obline i moje brdašca. Ma da, bre, ti nisi normalan, jebote, nego hoću da pitam nešto Ivanicu. Čekaj, brate, znači, ne razumem, znači, ono, kako ti umeš, znači, ono, mislim, razumeš, ono, da budeš tako, znači, pribrana, brate. Ukice, dušo moja, ja sam pribrana jer sam ja buduća majka. Da. Ja ne smijem da se nerviram nikako zbog bebice, a i pribrana sam zato što znam da ćete vas dvojice iz ovih stopa da ustanete i da odete u tu teretanu da vežbate tamo dok vam oči ne ispadnu, bre, jel jasno? I da mi vratite muža mog danas! Ajde! Idemo, stvarno. U pravu si, stvarno. Odmah moramo da idemo. Ajde, samo što nismo otišli. Ja bih da mi krenemo odmah. Ajde, trči, idemo. Ćao. Ćao, Ivanice.
Dobro. Evo, priznajem. Priznajem, pogrešio sam. Shvatio sam sve. Nije bilo lepo što sam otkazao vaše termine. Poneo sam se loše prema vama i evo sad plaćam cenu. Evo, možemo sad, lepo Vukašina, da se raziđemo ko ljudi, dođete sutra na Sabajle i sve lepo snimimo, a? Nije riječ više o projektu. Riječ o jednom principu. O kakvom principu, bre? Šta lupetaš, čoveče? Izdosi nas fajta zbog narodnjaka. Zbog narodnjaka, dotle si došao. Vrlo dobro znaš da čovjek mora od nečeg da živi. Od metala nema leba. Znam. Ali ima čojstva i ima časti. Ma vidi, Vukašine, ako imaš ti taj luksus da daš otkaz u Željezari i ostaviš metal komunu u Kosjeriću, super, ja nemam. Čekam dete, čoveče. Čekaš dijete? Pa kako te nije sramota? Umjesto da tvoje dijete raste uz gitarske rifove i zvuke duple pedale, šta ćeš da mu puštaš? Teheranske tužbalice, jeli? Nemoj ti da se brineš za moje dete, znaš? Ja ću njega sačuvam od tih sranja, ništa ti ne brini. Ti ćeš njega da sačuvaš, što je sebično, treba da sačuvaš cijeli svijet. Kaka bre, cijeli sve bre, čovječe, pa nismo više tinejdžeri da menjamo svijet. Ko će ovim godinama da menja svijet? Daj bre, odveži me, molim te, pusti me pa da snimimo to. Fajto, ti mene stvarno ne shvataš ozbiljno. Dobro. Tastaturica, baš me briga. 15 eurića. A može da ti se prospe i rakija po mikseti. A ko će onda da snima to tvoje sranje, a? A ko će onda da snima ove narodnjake, a? Dobro, Vukašine, pobedio si. Eto vidiš, malo po malo rušimo sistem, sve ćemo da srušimo, estradu ćemo da uništimo. Dokle će mi blejati ovako? Vuko, brate, gladan sam. A onaj čovjek na frižder samo spava i prdi kaminobacači. Pa Vuko, mislim, stvarno to su sumporna isparenja, umreću tamo. Šta ti zaprđuješ, kako te nije sramota? Ajde, nisi mali, nisi mali. Ali Vuko, gladan sam, brate, kako misliš vokale da ti pjeva tako? Razumim, oca ti jebem. Ma kako misli ti ko da pjevaš operu, oca mu jebem, a ne tamo derinjaš se? E, ali viš kako to zvuči sad? Smrt nosi sve što truli i raspada se. A dobro, ne može to tako, brate, sreće, polako, je ovako treba. Smrt nosi sve i raspada se. E to tako treba, tako mali. Gospode Bože, šta je ovo? A to je novi neki dead metal sa premjesama blekuše, što znam ja, ali ni mene se ne sviđa kako zvučim. To se ne sviđa nikom normalnom, bre, šta je ovo, lobanja? Ništa, samo smo se odrekli ovog starog metala, pa smo se uvatili malo ove nove pravce. Na. Pazi, fajtice, to se meni uopšte u početku nije sviđalo ništa, ali ja sam se kasnije navikao, što bi rekli oni, banja mi je. Ču, tebe banja. Vuko, brate, ako mene naraniš, ja ti od okući. Više mi je pun ovih terorističkih akcija i organizacija. Pa i mislim i ovoga stvarno što zaprđuje. A još jednu stvar da ti kažem. Brate, ja imam nešto kasnije, jako važno, i molim tajde da požurimo s ovom otmicom, Vuko. Da požurimo s ovom otmicom? Pa nije ti ovo sastanak mjesne zajednice Bravo, jedan zlatiborski. Mi rušimo sistem. A dobro, ajde malo brže, brate, da ga srušimo. Ja imam nešto zakazanog za kasnije, čuješ? Izgleda da se ruše prvi redovi, a? Ništa od otmice, Vuko. Ajde čuti. Vas dvice idite, spremajte se, počinjemo sa snimanjem za pola sata. A ja ću ovom blavoru da objasnim aranžmane, ajde! E pa lijepo, brate, tako. Ajde, izvoli. Ajde, mali. Dobro, ajde, molim te, samo da pošaljem ženi jednu poruku. Samo jednu, molim te. A? Ajde, dobro, ajde, nisam ni ja tako kamene srce. Samo što ću ja da joj pišem poruku, a ne ti. Zato što ti možeš da pišeš u nekim šiframa. E, slušaj mi sad. Prva stvar, tačnije A1, zove se nakot nečastivog. Brža stvar, veliki hit. Šta ću da pišem? Vidio negdje te kamere, ja uporno pokušavam da skakućem i da ih vidim, ne vidim. Pa brate, ne treba da ih vidiš, razumeš? Fazon je u tome da te ona gleda kako se ponašaš prirodno, brate. Ono kao kad snimaju lavove i tigrove u džungli, brate, gledao sam na opstanku. Oni ne znaju da ih ljudi snimaju i zato se ponašaju tako normalno, razumeš? Kako ti to znaš? Pa pratim ove reality, razumeš? Jer nikad ne znam, brate, kad će da te pozovu ono VIP, ono ideš tamo namo levo, razumeš? No, ajde, molim te, brate. Mene zvali 100 puta za te reality, bre, nikad nisam otišao. Što koga briga kad ja piškim, kad ja kakim, bre? Tamo dodem, tamo da me ujede neka otrovna krava, baš me briga. Brate, ti se ne plašiš da te ne ujede neka kurava, brate, nego da te ljudi ne vide bez šminke. Jer se nikada ne šminkam, sem kad nastupam. Da, vidjet ćemo sad kad počneš da se znojiš, te bre, pa kad padne fasada ona. Jeste mislio stvarno da mi ovdje vežbamo isprave?
Pa, brate, okej. Ma ćeo ti, bre, mi ćemo samo se foliramo, bre, ona će to da vidi sa kamere i onda će da nam pomogne, razumeš? Mislim, da li ne razumem što se foliramo ako možda vežbamo tebe? Pa ti ako ti se vežba, ti vežbaj! Ja neću da vežbam ovde, da uganem zglob, da posle ne mogu da pevam ovde. Pa, brate, ti ne pevaš zglobom. Bez obzira, ja se ceo dajem mojoj publici, bre, mojim fanovima. I šta ako mi se ovde, recimo, nešto mi se desi sa međurebarnim mišićem i onda ne budem mogao da uzimam vazduh? Ili mi se ugane glasna žica? Šta ću onda da radim? Da mi kasni glas ko karate kidu. Dobar dan, da mi tako ide. Ček, brate, to može od vežbanja. Pa nego šta nego može, bre? Pa si čitao u novinama, bre, budalo. Ovaj Goran Karan sad menio pluća, čovek, nije mogao da diše. I onda otišao u bolnicu, zamenili mu pluća i vratio se kod džiboni. Šta hoćeš da meni tako zamene pluća da se vratim ko Boras Pužić kvaka ovde? Brate, to sereš, jebote, to je bre ono zajebano. O, de nije zajebano, bre, to strašno, bre, taj strada, to strašno. To su čudni ljudi, ma ajde, molim te, neću. Jeba, pa čekaj, ne razumem, nećemo ovo, nećemo, brate, ono mašine radimo, mislim, bit će providno, brate. Neće da bude providno, ovo ništa da brineš, samo ti prati mene. Ja? Osnova svakog vežbenja je parter. Šta ono je pravi? Gde? To, tako. Da. Da leva? Vidi ga. Vidi ga kako vježba, Marijane, moržu, ljubljeni. A mene si naša da foliraš, jel? Mene. Vidi ga. E, Đuro. Ču šta radim? Vozim! A na istovar ja da ne bio, na istovar! Koliko para? Kupuj, Đuro, kupuj! Ajde, i nemoj me više zvat. Ajde, aj zdrav bio, ajde. Tako je, tako je, tako je, tako je. Idemo sad ovako. Da, jesu, Marija. Ja ću još malo. Ti si mnogo, bre, imaš veću kondiciju od mene. Pa, brate, ja sam ono trenirao kad sam bio mali. Meni baba trenirala, ona bila bodybuilder. Jel? Aha. Uzme dve lubenice po 50 kila, bre, i ovako radila. Ozbiljno. Ja nisam imao babu. Jednom je gađala dedu lubenicom i ubila ga. Pa dobro. Sad nemam dedu. Ja ni lubenice, dobro. Dobro sam. Radimo. Nikada više neću snimati narodnjake jer su oni zlo. Razumećeš me ako me voliš. Ne zovi policiju, ne brini, moj život je metal, novac nije važan. Novac nije važan. Novac nije važan. Ma ne, bre, to nije moj fajt. Policija, želim da prijavim otmicu. Oteli su mi muža. Pa ne znam, neki zli ljudi, neki metalci. Drže ga zatočenog tamo u studiju. Ne, nisam ja zvala. Ne, nisam ja zvala, ne znam, stvarno. A da, ne. Zvao je onaj naš reper, onaj mali, onaj u jail, znate ga. Jeste slušali onu zelenu granu, ono, obiženje je bolje od neslobode? Ma ne, ma ne zajebavam vas. Pa ne majke mi, pa nikad ja to u životu ne bi radila. Pa slušajte, pa ja znam da je to krivično delo, ja to... E, vidim ja kako stvari stoje. Bebice, ne brini. Danas spašavamo tatu. Smorih se kak krtice u seksi. Evo la baš, hoćemo li mi još dugo ovako, a moj Mirko? E, viš da ga ovaj udario po ovoj akustici, a bit će ga zamantalo u glavu od ovih isparenja i željezare. On ima tu kliničku dijagnozu. Je li, brate? A koju? A ne znam, bit će da je nešto ozbiljno, čim je tako dugo. I to mi tek sad kažeš, je li, Mirko? Nisi meni pita.
Pa ja sam mislio da smo došli samo ovde da čoveka ovoga malo isprepadamo zato što nam pomera termine. A ja sam mislio ono se bracu malo zanio. Zanio? Pa znaš li ti čoveče da možemo krivično odgovarati za ovo? A misliš da bi mogli krivično odgovaramo za ovo? Pa kako ne, moj ti? Pa oteli smo čoveka, rušimo mu studio, a dobro smo pričepili one dve seljačine pre. A ono stvarno jest kad tako čovjek postavi stvari, malo smo ga prečerali. Pa znaš li ti uopšte koliko traje snimanje jednog albuma, Mirko? A što zna ja? 2-3 sata, jel? Ko je jadan? Danima, danima to traje. A zebaješ li se, kralj? Da ne smetamo! To! Viđi, ja neću da me hapsi policija gladnog. I tamo kad me prevedu, tamo nema ništa kršta da se pojede. Ne, ne. Ajde ti, dođi vamo da ti ja nešto kažem. Ajde, sedi vamo. Koliko ovaj spava, ovo je neverovatno. Slušaj, ovako, ja ne znam za tebe, brate, ali ja strašno žurim, ovo je katastrofa. A gdje majke ti? Ma sviram ti u jednom klubu, povredio im se ovaj klavijaturista, pa ga ja menjam. Nije loša, sviramo ti ove mahom, ove laganije stvari. Metallica? Ne, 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 sviramo ti ovako. Krunoslav Kićo Slabinac, Srebrna krila, Snežana Berić alias Ekstra Nena, Miša Jović alias Leo Martin, sviramo ti Mirzino Jato i sve tako, Kaliopi i tako to. Mogu ti reći, nije loše, a i kapne neki dinar. Izdao si Metaliku. Palo Banja će da te ubije. Sve si nas katastrofalno razočarao. A koliko uzmeš ti za tu jednu tezgu? Pa mogu ti reći, kapne ti 100 evrića na noć. 100 eura? A da vam ne treba basista, ja znam sve ovo novije posljeratno u motu. Treba, ali ja ne znam šta će ti Lobanja reći. E pa, kad mi bude Lobanja dala 100 eura na noć, onda ću se vratiti. Ajde, idemo moj, Mirko. Ajmo, brate moj. Čekajte, ljudi, bre, a ja? Ti ostani tu i malo čuvaj taj frižder. Od koga da ga čuvam, bre? Tebre, moja baba Miruna je bila prvi pobednik bodybuildinga 39. godine ovde u Žablju. Halo? Ej, Silvana, baš mi drago da vas čujem. Pa uvek volim da čujem vaš baršunasti glas. Marijan Dević Devil ovde. Vidite, došli smo kod vas ovde u vašu teretanu. Divno je, mnogo, mnogo le. Mi smo igrali ovde, vežbali, baš smo vas ispoštovali. Pa sam onda ja mislio da biste i vi mogli da ispoštujete nas i da spasimo fajtu, molim vas. Kako, pa nismo se foli... Mi smo... Pa verujte mi, to su takve vežbe. Pikravuštino jedna crkla, da Bog da crkla. Šta je bilo, brate? Zna da se foliram. Kako, brate, na koju foru glumili smo ono kao glumci, brate? Zato što ima male mikrofon, izgleda ovde sve nas je čula šta priča. Jo, brate, čula je i kad si rekao ono kravo glupa i to. Izvinite, Silvana, molim vas, ali sam, brate, to rekao u afektu. Zato što sam pod stresom jer su nam oteli fajtu. Džaba ti sad, brate. Sad fajta tamo negdje izumire sa onim debilima, razumeš? I lepo sam ti rekao, ajde da vežbamo, razumeš? I onda nam Silvana pomogne. Ja sam mu lepo rekao, ste čuli? Kakva si ti šlihtara, bre, šlihtaro jednom. Šta šlihtara? Pa ti si zastro, ne ja, brat. Znaš ti nisi čovek, Uroše, ozbiljno. Ti si mala jedna barica. To si ti barica puno glavaca. Tu crko da Bog da. Ja sam barica, jel? Ja sam barica, a ti si kukavica. Što sam ja kukavica, majke tu? Zato što ne smeš tamo da zoveš policiju to. Ko ne sme da zove policiju? Ja ne sme da zovem policiju. Sad ću da zovem policiju. Aj, baš da. Odmah ću da zovem policiju. Aj, baš da. Evo, sad ćeš da vidiš. Halo, policija? Molim vas, Marijan Dević Devil ovde, imamo veliki problem. Našeg prijatelja Fajtu su otela je sekta, metal sekta. Molim? Slušate moje pesme? Pa jeste. Aha, kako da ne? Pa ima, pa je... Pa ja ne postojim, ja sam hologram, dođi imamo da te nešto da. Vidite, pre nekoliko je zvao moj prijatelj, da vam kažem samo, zvao moj prijatelj Uroš Džemić, zvani U Jail. I on je bio malo neartikulisan i pijan, pa ga niste dobro razumeli. Oteli su našeg prijatelja. Molim? Šta si re? Ma krknem ti ja strinu u kukuruzu, svinjo. Šta sad bi? Isusova me zbog tebe. Tu sad moramo sami. Jeste lud? Da idemo tamo sa onim budalama, da se bijemo, jeste normalno? Možda sam, brate, lud, ali neću da nosim fajtu na duši. Idi. A mene hoćeš da nosiš na duši, jeli? Jel mene hoćeš da nosiš na duši? Stani, stani! Slušaj me, mrmote, stani!
Eto, dogovorili smo se, sad može da se snima. Epa. Ajde, ljubav, jesi dobro? Ljubavna, što radiš ti ovdje? Ha? Pa važno mi je za me da si dobro. Pa dobro sam, dobro, kak je vez da si to dobro? Šta je ovo? Će se ožda je i mališa? Šta si im ovo uradila, vještice jedna? Ja? Ma nemam ja pojma, pa čiko samo je on bio tu kad sam ja ušla. Ljudi, može li neko da me skine s ovog frižidera, bre? Nije li, Vuko, napustilo te stado, a? Izdajnici, prokleti izdajnici. Ma to što su izdajnici, nego ljudi ostavili otvorna vrata, bre. Mogu da uđe bilo ko. A ne, to ništa ne mijenja na stvar. Odavde niko ne izlazi dok se stvar ne popravi na bolje. Niko. E, vidi sad, Vukašine, ako treba ti ja da se pobijemo, e, sad ćemo da se bijemo. Bilo vas je trojica na jednog, sad smo jedan. Dođi vamo sad. Sad ću ti pokažem. Ajde, dušo, prodana, ajde, evo stoji. Dosta, mir, alo. Gorane, pusti mene da ja porazgovaram sa gospodinom... Sa Lobanjom. Lobanjom. Ivanica, drago mi je. Lobanja, drago. Gospodine Lobanja, da li biste bili ljubazni da pođete sa mnom tamo? Bih. E, hvala. Ivana, deću. Vidi, nemoj da je fali jedna dlaka s glave. Kako te nije sramota ja da udarim ženu? Kako te nije sramota? Lobanjice! Gospodin. Fajta, živ si? Živ sam. Kilebri, što ste vas dvojica obučeni kokreteni? Mislim, vi ste inače obučeni kokreteni, ali sad ste prevazišli sve, sad se i ponašati izgledate kokreteni. Dobra, Denis, seri bre, došli smo da te spasimo ovde. Obrati pažnju, znači oslobodit ćemo Denira. Skine, odvežuj. On će da ga bije kao pačinu. Odvežuj. Ani, čekaj, gdje je ta lobalja? Da mu ja užem jer. Čekaj, dobro, Batmane, polako, aj smiri se, polako. Sve u redu, neće on njoj ništa. Živo me zanima da li će uspjeti da ga otera. Znaš to da vidi. Fajta, ja moram da ti se izvinim. A ispao sam govno kakvog nema na svijetu. Ti si Marko Miljano metal scene. Hvala ti, iđe ne čuo. Sad ću ti ruku poljubiti. Ne mora, sve u redu. Ništa za one pare, to zaboravi. Pa to sam ja zaboravio davno. Žena ti je svetica, anđeo pravi. Javi kad dobiješ sina. E, ne znamo još da li muško. A da od ovakvog junaka mora biti muško nego šta je. Doviđenja, zdravo. Ja malo, neću ja nikom ništa. Sempre fini. Ivanice, pa ne mogu da verujem, ej. Brate, na koju foru je? E, ljudi, nemam pojma, majke mi. Ja prvo pokušala da mu kažem, rekao, kakvi ste bre to nevaspitani i ostavljate otvorena vrata i to vidimo lud, jebote, lud. Ja rekao, dobro, nema veze, ja mu onda rekla da si ti fajter na tajnom zadatku. Da te poslao Metal Savez Srbije da uništavaš estradu iznutra. Čekaj, Metal Savez Srbije ne postoji. Pa znam, fajta, znam, to i on meni rekao, znaš šta sam ja njemu rekla? Ne. Pa jesi ti slušao Zelenu granu? On kaže, aha, ja kažem, pa li to dobro? Kažem, ma jok bre sranje ne vidim. Ja kažem, pa jel vidiš čoveče? Jel vidiš da on svojim primjerom uništava estradu iznutra? Ujevo, tala si mu zavukla ono. E, ljudi, strava, ovaj, mnogo sam ja trudna za ovo vaše sranje. Idem ja malo da odmorim, da se opustim. I da naručim neku klopicu, nemam pojma, vidjet ću. Neki kinez ili nešto. Tortic, bravo, tako, bravo. Tako. Odmaraj, ljubavi, odmaraj. Ćao, bičkici, hoći vi, ćao. Ćao. Naruč sandvič, vali to. Ne mogu da verujem kakav dan. Posle svega još mi i rođena žena kaže kako je Zelena grana njesre. Pa dobro, ona ne zna ništa. Ona zna sve. I kako je rešila problem koji mi nismo mogli. Ona zna nešto što mi ne znamo, verujte mi. Verujem, brate, znači Ivanica kida od kad je trudna, brate. Svido? Majke mi moje, ono, prvo izvrtela tebe, brate, ono, za onih 50 eura, pa onda ovog sjebala, ovog ludaka ovde, brate, da tvoje dete nije neki super genije, brate, ono, alo, bre. Ja sam malo gladan. Jeste siguran to dete tvoje? A jeste siguran nećeš ovom lobanju otizu iz tih šimika, a? A dobro nas se cimaš odmah, bre. Slušaj, ljudi, hoćemo mi da nastavimo tamo gde smo stali. Imao sam takvu inspiraciju, imam hit garantovano jedan kroz jedan. Čekaj, daj da čujemo. Kaži. Oprosti što sam tvoju ljubav krao, oprosti što ti ljubav nisam dao. To je tožovac. Izgleda ćemo mi ipak morati da tražimo pomoć stručnog lica.